Da li je u redu da nateraš nekoga da finansira to ko ne želi da finansira? Znači u smislu da li to treba da se finansira dobrovoljno ili prisilno? I opet istu analogiju bih pitao da li je u redu da mi idemo i da teramo ljude da finansiraju nešto naše ako se oni ne slažu s tim. Sa zatvorskom kaznom. Da, razumijem. Stavljaš primjer, ne slažem se s time, naravno opet to je, ako slučaj da je dobrovoljno, bilo bi super da što više ljudi da, jer to opet pomogu svemu. Jasno. Jer, da kažem da 100% ide toga zapravo vojsci, vojnicima i tako toga, znam ne ide. Bilo bi super da to ljudi rade opet, s obzirom kakve su kazne, ne slažem se sa time, tako da... Ne slažeš se sa čim? Da treba da se... Da ljudi budu prisiljeni da finansiraju. Da finansiraju nešto što ne žele.